Rečnik u doba korone i komunikacija uopšte je tema razgovora sa komunikologom Slobodanom Roksandićem. Dobar dan i dobrodošli. Dakle, jezik prati stvarnost, uvek je pratio. Kako komentarišete evo sada ovu našu stvarnost u doba korone, koliko određuje rečnik? Jezik je u nama i mi smo u jeziku. To su reči uvaženog lingviste Teleba Karedi, da ih se setimo u ovom trenutku. Jezik je živa stvar i sasvim je prirodno i sasvim je logično da jezik traži načine i kanale kako da imenuje ono što živimo. Nekad je to bio selfie, danas su to pojmovi u vezi sa koronom i to je sasvim normalno. Sad jedna od najučestalijih reči je lockdown. Tu dolazimo do toga da vidimo kako da srpski jezik zaštitimo i to jeste jedna tema vrlo široka i ne možemo odgovoriti ukratko, ali možemo reći da je to tema na koju treba da damo svi odgovori, filolozi, lingvisti i komunikolozi, kako da u toj najezdi novih pojmova sačuvamo srpski jezik i prilagodimo to duhu našeg jezika. Vi danas imate zanimanja koje su bila nezamisliva pre 10-15 godina i za nekih 10-15 godina vi ćete imati neke nove reči. Možda će to biti hologrami, virtualne stvarnosti, možda će to biti automobili koji sami voze i tada će, mi ne znamo šta će se tačno desiti, ali sigurno znamo da će jezik i tada tražiti modele kako da opiše i imenuje ono što mi živimo. Tako je. Deca i mladi komuniciraju specifično, naročito na društvenim mrežama. Kako ocenjujete takvu komunikaciju i uopšte njihovu jezičku kulturu? Ta komunikacija je pre svega izražena u velikoj količini skraćenica. I to ne mora da bude nužno zlo. Ako to skraćuje u smislu komunikaciju, olakšava, pomaže, to nije samo pogrešno. Međutim, dešava se jedna pojava. Moram da kažem da i u sklopu udruženja Izražajnost često radimo sa mladima. Tu je više hiljada dece i mladih prošlo kroz naše obrazovne radionice. Tačno se vidi da oni nemaju dovoljno rečitosti i da se ta društvena mreža odražava. Dakle, te skraćenice, BZVZ, NZNM, oni nas uče stalno, NMP, nemam pojma, IDK, I don't know, to je skraćeno od I don't know, pa je ne znam, kombinovano sve i svašta. Da, kakve su posledice toga? Posledice su takve da to postaje deo usmenog izraza i to pravi problem zato što sutra to dete, taj mlad čovek će na razgovoru za posao morati da se usmeno izrazi, da kaže ono do čega mu je stalo, držat će prezentaciju u firmi, a neće znati kako to radi. Jedna vežba kod nas na radionicama je recite nam nešto o sebi. To je prva vežba. Od 30 mladih ljudi svega nekoliko će to reći smisleno, povezano. Drugim rečima, deca slabo uopšte govore. Oni su očito pasivni konzumenti onoga što gledaju na društvenim mrežama, ne učestvuju mnogo. Nivo pažnje je veoma nizak jer njih obuzmu ti zvukovi, te boje i kad se pojave u učionici dožive šok. Da, to je baš ozbiljan problem. Da li smo svesni i mi odrasli tog problema? Vi ste autor knjige Progovori da vidim kosi. Koliko smo svesni, koliko nas jezik i način na koji govorimo definiše, kako da popravimo jezičku kulturu i uopšte kulturu komunikacije? Nismo dovoljno svesni, to je činjenica. Ovo je i apel za sve one koji su naši govorni vaspitači. To su i mediji, ali to su i roditelji, to su učitelji i nastavnici da se trude da govore još bolje, jer oni su uzor toj deci. Onako kako govori učitelj, nastavnik, roditelj, tako će govoriti i dete. Evo, roditeljima predlog. Hajde da zaista sa decom više razgovaraju i da im daju zadatke, vežbe, da ih pitaju zaista da prepričaju kako izgleda jedan dan u školi, ali da čujemo od početka do kraja, ne u 10-15 sekundi sve je bilo super, to je najčešća reč u srpskom jeziku. Super, lepo, tako nekako suviše uprošćeno, suviše jednostavno, skromno. Takođe, škole imaju tu dobre mehanizme i vidim da ima dobrih naznaka da se kroz slobodne aktivnosti, kroz različite nove predmete izborne, ta tema plasira. Jer ako mi zažmurimo na činjenicu koliko su deca i mladi na društvenim mrežama, koliko provode vremena, koliko se to odražava i u usmenom izrazu i u mnogo čemu drugom, mi žmurimo, a znamo kad žmurimo teško da možemo doći do nekog napretka. Dakle, treba da uvažimo to, ali da pronađemo nove mehanizme kako da napravimo balans, kako da ih podsjetimo da je srpski jezik milozvučan, divan, da ga uče, da ga ne zaboravljaju, da ne dozvole engleskom da ga potpuno preuzme. Ali isto tako da ih stalno obavestimo, nezavisno od toga čime će se baviti. Njihov uspeh će zavisiti od toga kako se izražavaju i zato treba da rade na tom polju. Tako je. A čitanje, koliko tome doprinosi čitanje? Ili je čitanje jedno, a govor, jezička kultura, izražavanje nešto drugo? Nema kulture govora bez kulture čitanja.
To je izuzetno važan proces i treba i stalno da ih podsjećamo. Ali pazite, mi stalno slušamo o tome da su telefoni ugrozili, osiromašili i to je tačno, ali postoji i druga strana medalje. I ovo sad kad me kažete i kad me pitate za čitanje, evo prilika da kažem, hajde da telefon koristimo i kao pametno sredstvo, jer to je moguće, naravno. I taj telefon može da nam bude sredstvo pomoću kog ćemo učiti. Vi danas, za razliku od pre 20 godina, na jedan klik možete doći do vrhunskih stručnjaka iz različitih oblasti, čuti njihove govore, pročitati njihova istraživanja. Dakle, telefon i pametni telefoni i nova tehnologija imaju dve strane medalje i treba gledati širu sliku. Tako je. Hvala najlepše na razgovoru. Hvala vama.